Kulić svaku moguću situaciju koristi sada da i pecka Jelenu Marinković Ilić. Jednostavno, pojavila se nedavno informacija da je Jelena imala tu neku aferu sa Urošem, pa je cijela zadruga bila na nogama, a ovoga puta Miljana Kulić provocirala je Jelenu, pa tako kaže: šta si to uradila Ivanu, Jelenice moja, Jelenice moja, sad si se svađa sa mnom, sad kad si pokazala kakva si zapravo, da nemaš obraza. Sad si pokazala sada pred kraj kakva si zapravo, folirala si ovdje mjesecima unazad, govorila je Miljana Kulić, a onda je naravno Jelena imala što da kaže na to sve, pa je tako njoj i rekla: ti gledaj svoja posla, dijete i svoju porodicu, nemoj da se ti puno baviš sa mnom, jer si ti ovdje radila stvari koje su i gore, da ne kažem najgore, govorila je Jelena Ilić Marinković. Cijela ta drama oko nje i Uroša zaista je nastala i cijela zadruga bila je na nogama i dan danas se javnost pita šta se konkretno dogodilo i da li se dogodilo. Situacija je jako napeta, mnogi komentarišu samo jedno kada su Ivan i Jelena u pitanju. Da li će doći do rastave braka ili će njihov brak da se nastavi kao da se ništa nije dogodilo. Šta će da se sve izdešava, to ćemo saznati kako vrijeme bude odmicalo i nema sumnje. Sada kada je napokon i došao kraj reality programa Uskoro, situacije se znatno zakomplikuju, a ovoga puta zaista se situacija zakomplikovala između Jelene Ilić Marinković i Ivana Marinkovića zbog cijele ove afere.